7:56, pratite jutarnji program televizije Bel Ami. I ovo što ja držim u rukama je, ne znam koliko možete da vidite, međunarodna antologija, odnosno održan je prvi međunarodni romski festival poezije. Izašla je ova antologija koja nosi naziv Tamo gde Sava ljubi Dunav, na srpskom ili na romskom, kako im ćate, kaj e Sava ćumidel o Dunavo. Bro. Sam dobro rekla, dobro. Rade Vučković, naš kolega i nekadašnji urednik romske redakcije na televiziji Bel Ami, sigurno jedan od najviđenijih i najistaknutijih u svojoj zajednici, ne samo u ovoj zemlji, već i mnogo šire, u svetu. Vrlo skromno čovek kaže u svetu, ali dobro. Dobro jutro, Rade, dobrodošao. Dobrodošao. Pa evo, dobrodošao da vas vidim. Dobro jutro i vama i vašim gledocima. Kakav je ovo festival bio i odakle antologija, naravno kao logični nastavak samog festivala? Pa, Udruženje pesnika u Beogradu, romski pesnik u Beogradu, sa profesorom Zlatimirom Jovanovićem je napravilo izvanrednu, jedan za jedan konkurs gde su iz celog sveta učestvovali 84 pesnika celog sveta. Znači, to su bili iz Srbije, Hrvatske, Austrije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Velike Britanije, Londona, Engleske, Švajcarske, Nemačke, Italije, Holandije i tako dalje. I ti si u celoj ovoj priči, ti si počasni pesnik, pa, počasni ja sam, gost. Ja sam, da, ja sam jedini koga su pozvali mene, pošto sam poznati pisac u svetu, pozvali su me da, da budem počasni član, odnosno tri moje pesme su ušle u toj antologiji. Vidim da je ovde dosta, pisaca, pesnika iz raznih krajeva sveta, iz Nemačke, iz Italije, iz Bosne i Hercegovine, Engleske, Švedske, je li tako? Da, da. Nemačke, rekoh, Nemačke, Iraka, Austrije. Iraka. Irana, Iraka i naravno da. Bivših jugoslovenskih republika. Da, da, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, tako. U toj antologiji smo ušli osmoro nas Roma. I to su, sad ću da vam i kažem koji su tu. Ibrahim Džemail dolazi iz Nemačke. Zlatimir Jovanović iz Obrenovca. Ja, Rade Vučković Niški. Šemca Avdić iz Švedske. Maja Fanilić iz Novog Sada. Aladin Marko Sejdić, profesor doktor iz Kelna. I Svetislav Jovanović je naš kolega. Da, da, nama dobro poznat. A pored toga, što je sam posebno zadovoljan, naše šestoro nišlije, sa mnom i sa Svetom, su ušli u toj antologiji. To su Mirjana Svetozarević, Zorica Stanković, naša koleginica iz Narodnih novina, onda Ljubinka Živković-Zlatković i Živkica Popović. To su naše nišlije koji su svrstani u toj antologiji, na konkursu, naravno. Dobro, antologija je prilično obimna i kažem, prosto jeste međunarodna. 600 stranica, da. I vidim da je, dakle, urađene su verzije o piscima, a i same pesme i na srpskom i na romskom da, jeziku. Da, evo tu ima, ko naša, naš CV, gde smo radili, šta smo radili. I drago mi je što i naša medijska kuća je... Je pomenuta ovde. Da, pomenuta je tu, da sam ja bio, to je na 213. stranici. Da, da, upravo sam otvorila, znači. Da. Dobro, pored antologije ti si nama donao ovde još neka priznanja. Pa da, ovo su bila redovna priznanja neka koja su bila. Ja sam dobio i specijalnu nagradu našeg najpoznatije Roma u svetu, to je Aloš Berberski Slobodan. Tako da sam ja dobio ovo. Ovo je podržalo Ministarstvo za kulturu i prosvetu. Znači, Ministarstvo kulture i prosvete Vlada Republike Beograd je podržalo ovo. I ovo je naše udruženje romskih književnika Beograd dodelilo plaketu. Da. Dobro, ti svaki put kada nam Rade dođe, on se pojavi s nekom novom nagradom, nekim novim priznanjem, nekom novom knjigom ili antologijom, zbirkom u koju je ušao. Koliko uopšte ovakve stvari
znači za romsku populaciju, koliko znači za popularisanje zapravo i romskih pesnika, pisaca, romske kulture? Ne, meni je posebno drago da ova prva antologija je za mene jedan zenit gde se po prvi put multietnički, multikulturalno druže i pesnici putem pisane reči. Izazov je bio baš onako na nivou kada pogledate da imate jedan lep, kad se nađe Rom, ne Rom. I sada recimo ne Rom piše na svom jeziku, na svom jeziku ili na ovo, a ovdje pišu na svom jeziku. Ali su se trudili da barem jednu tananu nit kažu o našem životu u romskom, što mi se mnogo sviđa. Znate, ovo će ostati u istoriju, ja mislim, i pisane reči, jer ovako se do sada nešto nije desilo. Zamislite, recimo, profesor dr. Marko Sejdić, koji je jedini čovjek koji nas predstavlja na Fejsu i gde je direktor ovog našeg jedinstvenog fakulteta, romskog fakulteta u Kelnu, on čovjek piše izvanredno. I kada je dobio knjigu, on kaže: toliko sam sretan da to nije normalno. Verujte mi da svi mi pišemo na ne. Ja najviše volim, ti znaš najbolje, ano, da ja volim da pišem o svom narodu. Jer ja sam prvu pesmu koju sam počeo da pišem i ko mi je dao, hajde da kažem, zadojio sa tu pisanu reč, pisao sam i tekstove za pevače i romane i sve živo, ali Garcias Lorca naš je bio pravi čovjek. Ja se i dan danas sećam. Naš, dobro. Ja se sećam, pa Zeleno, volim te. Da. Ili ja se sećam njegove pesme koju dan danas ne mogu da izbacim iz glave. I ona mi je bila vodilja svega toga. Niko kao ti, gospodine Bože, učini ljubav nesretnom ciganinu. Neka ceo svet preživi, a ti, Bože, pamet u glavu kad stvaraš nov svet. Znači, čovjek je pisao i kako... Tako da ne zavoliš pisanu reč. Ja i dan danas moju decu, moje unuke, moje prijatelje učim, barem da napiše nešto nebitno, dve reči i tako dalje. Samo da se nadovežem i da kažem da sve nagrade su podelili predsjednik Svjetske organizacije i asocijacije Roma sveta, gospodin Jovan Davljanović, koji je bio i prvi romski ministar i sada je ambasador mira. I profesor, kako sam rekao, profesor, mislim da se Zlatković, da, Jovanović Zlatimir. To u Beogradu je bilo gore na Dedinju, podelili su. Prvo mesto je uzela doktorka Ana Smiljković iz Beograda, ne Romkinja. Drugo mesto je uzela Ana Dudić iz Rijeke. Treće mesto naš Rom, naš sunarodnik, Šemso Avdić iz Švedske. Džemajl je pobedio sa najbolju pesmu. Imalo je recimo Ružica Vasilis, grčko prezime neko. Ona je dobila za najbolju pesmu Senka, ja mislim da se zove. Ruža Rosi dobila je, isto ne Romkinja, nagradu za životno delo. I kad svi ti kada svi ti koji su dobili nagrade prve, druge, sa peharima su otišli kući, sa svim, one tri dana su se družili, jer festival je trajao od 27. do 30. Gde je festival bio, to nismo rekli? U Beogradu je bio. Da. U Beogradu tri dana su se družili. Tako da kažem, to naše romsko druženje je sada jedna novina, kao i romski muzej koji imamo u Beogradu, ali i mi smo dobili muzej, hajde da kažem, Dom kulture smo dobili u Nišu, da je Svetomir Jovanović direktor tog romskog. Sad i mi pripremamo nešto sa, kada sam rekao, udruženje, naše udruženje, Niško udruženje Čegar, gde smo mi članovi, ovo šestoro koje sam malo pre rekao, koje smo dobili, ušli u toj antologiji. Sada se sprema jedna lepa publikacija, ne znam kako će se zvati, o tome još razmišljamo. Ali ćemo opet da budemo, znači da napravimo opet da budu pesnici iz ovog našeg juga Srbije
i mi Romi, isto iz dijaspore i odavde, tako da napravimo još jednu publikaciju gde se nadam da će to i naš kulturni centar da poprati, a možda i opštine, ne znam, nismo još razgovarali. Bilo bi lepo. Dobro, kako, s obzirom da su eto došli pesnici iz mnogih krajeva Evrope, kako se tamo gleda na romsku kulturu, romsku tradiciju, na pesmu, na... Tamo se prepoznaju samo po pisanoj reči. Da, nije važno ko je odakle, ali ko je nacionalnost. Ja mislim da ovaj, sada koji su bili, oni su prvo oduševljeni. Nas, osmoro koji smo bili Romi, mi smo za njih bili brojka od 84. Aha. Toliko su oni. Dobro. Tako da ovaj, oni su se oduševili da nas ima, da volimo. Neka je malo, proširit ćemo se mi to, znate ono kako se kažem i polako. Bitno je da mi osmoro nas moramo da budemo i uzor. Znači uzor da budemo toj mladoj deci, da zavole pisanu reč. Pojavili su se sada, vidim, deca, jer oni rade već programe sa decom, ovo ono. Evo sada ovaj, taj kulturni centar, taj naš gore u Beogradu, odnosno udruženje romskih pesnika, evo sad je napisalo 3-4 knjige koje će da uđu sa ovim profesorom Zlatmirom Jovanovićem, koje će da uđu u školstvo. Znači, čitanka, ovo. Znači, radi se. Da, bitno je da se radi i bitno je da se negdje istrajava u tom kontinuitetu edukacije kako sobstvene zajednice, tako zapravo i šire zajednice. I to je ono što je dobro prosto za sve. Negde mi ovde na Balkanu smo možda malo nekako isključivi, bar smo uvek bili, pa smo se vazda delili na ovaj narod, onaj narod, ovu nacionalnost, onu nacionalnost. Međutim, umetnost, književnost, poezija, pisana reč, kako si sam rekao, ne poznaje nacionalnost, ne poznaje samo kvalitet. Znate šta, meni je drago kada sam vidio da recimo moj kolega Seljadinca Ljivi, čovjek koji je jedini pesnik koji je ostao na prostoru Kim Kosovo i Metohije, iz Preševa čovjek, recimo. I on, kad je ušao u toj knjizi, meni je bilo toliko drago, jer čovjek piše, verujte mi, on na srpskom tanak je da prevede tu pesmu. Ali kada vi čujete njegovu poeziju na romskom, to je tkanje. Isto tako piše i Marko Aladin Sejdić, verujte. Ja recimo romski pišem, ali oni pišu malo, ajde da kažem, standardnim jezikom romskim. Malo izvornije pišu, ti si se malo modernizovao. Da. Dobro, dobro, dobro. Ali je lepo da postoji i ovakva, i takva, i onakva vrsta poezije, dakle i moderno, i standardno. Ja bih volao, Ano, da jednu moju pesmu pročitaš, ako možeš. Dobro. Malo kratko jednu, nije loše. To beše 213, je li tako? Da. Nije bak suzno. Sad ćemo da nađemo. To su pesme pre ili kako ide? Posle ovog dža. Posle je... Ovog CV-a, je li tako? Da. Evo, može san. Može, može. Može. Evo da čujete kako piše Rade Vučković Niški. Spotakao sam se o jedan san dok sjelo je sunce mašte moje. Nisi odgovorila na duše žeđ. I sad ona se kotrlja niz prazninu koju dopuniti ničim ne mogu. Jer bila si nada za pijanca snova. Eto, divno, divno. Hvala ti puno, Rade, što eto i meni si ulepšao jutro, ja se nadam i našim gledalcima. A vi sanjate svoje snove, vidite kako snovi ponekad umeju da se pretvore u stvarnost. Puno uspeha, puno uspeha u daljem radu. Ja sam sigurna da tu jednostavno stajanja nema i da taj neki točak koji si ti zavrtao pre mnogo, mnogo godina. Pre 48. Dobro, sad nećemo da brojimo. U stvari samo ide svojim putem i dobija sve više i na brzini i na pređenoj kilometraži. Ja mislim opštu radost i čitave zajednice, jer sve ono što ti radiš nije da radiš samo za sebe, već i na taj način se promoviše i populariše i romska kultura i negde se skreće pažnja na probleme zajednice, a negde i dalje je u fokusu obrazovanje, kultura i pisane reči. To je ono što je dobro. U principu smo nas 7-8, ajde kažemo i 10 Roma, koji smo baza, jaka baza,
mlada deca to vide i ja nadam se da će da bude, ne mora soliter, ali nadgradnja nekada bude dobra. Biće, biće, kad je baza dobra i nadgradnja je dobra. Baš tako. Hvala puno, Rade, na vremenu koju uvek ostaviš za nas i naše gledalce. Gledamo Mileninu Ćoše, njen osvrt na ljude i događaje koji su obeležili dan za nama, nakon toga slede najnovije vesti iz Pirota.